ja ulazim upravo danas situacija. Sedim na garnituri, a oni imaju čučore, znaš. Pa mu ona valjda doda led, pa ona priča o seksu, led valjda. Nisam ja to videla, ja sam pričala. Pa valjda o seksu, ne znam, nijam. I ne znam šta su sve pričali, razumeš, ono. I ja ovako sedim i ne verujem šta mi se dešava. A znaš šta sam ti pričala, sinoć? Da mu govorim svaki dan, nemoj, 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 nemoj. Kad završi emisija, ja otrčala u Rajsko, tamo u Rajski vrt. I ovako sedim, samo sa sobom i ne verujem šta trpim, jebote. Razumeš, ono, ne znam šta da radim više od muke. Ne znam šta da radim više od muke. Voditelj se pita ko je jedni Filip ili one. Da. I on otišao kod zubara, došao, pobudio me valjda. Ja vidim, nema ga, nema ga, nema ga. I ja ustanem iz kreveta. Uđem u kuću i vidim njega, Maju i Rodnija na garnituri. Ne, tako, neka scena. I meni prezopče, ja uzmem šejk, ja pogodim. Uzela, gađala ga, čini se stilu. Samo sam, znala sam da će doći do ovoga, razumiješ? Jer trpim gutom i kraj. Osećka si, sinoć. Da. Ležim tamo u rehabu i osetim da se nešto dešava. Osetila sam. Samo sam ustala i videla to. Izvini, Miljaka.